Mislim da će ovo jako žena isto interesovati s obzirom na to, ok, ovo su sad neki, kako da kažem, kao polarnosti, neki ekstremi, ali u svakodnevnom životu, naravno, ima jedna rečenica isto, he brings the money, you bring the honey, i tako dalje. Međutim, naravno, u današnjem svijetu, da. U današnjem svijetu stvari funkcionišu malo više izmešano i reci mi kako ti vidiš muškarca koji... Da li muškarac treba da zna da čisti, kuva, sređuje, da li žena treba da ide da zarađuje i tako dalje. Ne, mislim, Pitat žena. ćemo, izvinite, malo više ovome svemu i u predavanju vezano za ženstvenost i za žensku energiju, jer hoću da imamo jedno predavanje onako ozbiljno vezano za Pa mušku mislim, žensku to energiju. može da se prenese na sve, i na posao, i Tako je. na energiju muško-žensku, i na odnosi, na delegiranje, ali svakako živimo u nekom urbanom veku, i veku koji donosi sve više uspešnih žena i koji onako dozvoljava, mislim, generalno do pre 100 godina je to bilo kao da žene nisu postojale, kao da to nažalost je tako bilo, ali danas naravno imate x situacija gde muževi ostaju kod kuće, a žene rade, i što po meni sasvim okej, okay, i što onako tajno i ja priželjkujem. Tajno priželjkujem, da. Šalu na stranu, pa naravno treba da zna, ne da zna da čita, to se po meni podrazumeva, mislim, to je ono o čemu mi pričamo sve vreme, da ti si individua i da ti, mislim, šta treba sad žena, može se sad ovo zvučiti pretenciozno, ali meni Ana nikad nije peglala košulju ili nešto, mislim, ja sam, neću reći terao mamu da me nauči da peglam, ali pitao sam je kako se pegla, daj nauči me, hoću da sutra šta ja ocelim se, idem izbušan, ili okej, okay, naravno imao i sam na dan danas nosimo košulje da nam se ispeglaju i operu, ali mislim, mogu ja i sam da živim i da funkcionišem i bez žene i sa ženom, ali poenta je da volim kada ona to odradi, upravo ono što smo pričali, kako bi ona ispunila svoj deo, kako bi se osjećala muževnije, kako ona, da se ne vraćamo sad na isto, ali naravno ono što smo pričali, sve isto možemo raditi i mi, muškarci, i očistiti kuću, i oprati sudove, i spremiti ručak, i srediti stan, i pobrinuti se za današnji ono, jelovnik, i to šta ćemo danas i večerati, i ručati, i nabavka, i obavljati neke kućne poslove. Ako je neko drugi u haosu, ili ako nekom se drugome to ne radi, ili ako želi da odmara danas i da kulira, apsolutno je sve jedno, ne mora da postoji adekvatan razlog da bi ja sad kao, dobro, ja ću sad odraditi, eto ti sad imaš više posla, ne, ako ona želi da iskulira i da ne radi apsolutno ništa, ili da gleda neki video, ili da bude kreativna, da smišlja nešto za predavanje ili za newsletter, ja ću spremiti stan i rešiti to, i meni se sad to radi, apsolutno nebitno. Evo, ja sam u kancelariji preključe oprao prozore, mislim, nisam mogao više da gledam, nisam sad rekao, ja nam mogla si ti, ono, središ kako su prljavi, nego su bukvalno ušli, kao šta to miriše, i onda sam ja ovako pokazao na prozor i sedeli smo ovako gledali u prozor kako sije sunce. Tako da, da, mislim da je to po meni neophodno za jednog muškarca da bude samostalan, kao i za ženu, kako bi sve funkcionisalo. Po meni je to zdrav razum, to nije nešto kao podmora, znači to put. Ja sam uvek nekako bila srećna i zaista nekako kada, znate kako ovo kažem, vezano za recimo posao, vezano za decu, vezano za apsolutno bilo šta u životu. Imate ljude koji će vas pametovati kako je nešto kao jako važno ili kako je nešto bitnije od nečeg drugog, a zapravo nemaju iskustvo te druge stvari. To je kad kažu, nije bitno da imamo para, bitno da se mi volimo, ali da li si ti imao u životu i pare i voleo, pa da možeš da kažeš gde čemu mesto? Znači, meni je kompetentan neko da priča o stvarima onda kada ima iskustvo obe stvari ili kada je toliko svestan da zna prosto osjećaj da kaže gde njemu šta. Ali to kad mi neko kaže jao kao posao, ne znam, Nije vidi mi su bitan komentari, posao, nije da. toliko bitan posao, znači dete to vam je nešto kao najvrednije u životu. Pa naravno da jeste, ali kako je to vezima jedno s drugim? Mislim, ne može staviti uopšte u jednačinu, to su ono kao dve potpuno drugačije stvari.
Tako da, isto tako, nekako meni je jako pomoglo i olakšalo da osvestim gde je moje mesto i čemu ja uživam, u čemu ne uživam, zbog toga što Nikola nikad nije podrazumevao da ću ja nešto uraditi. Čak nije to tada kada je on suštinski, ok, išao je na posao, bio na poslu 8 sati ili više, i on dođe kući s posla, nikada nije podrazumevao apsolutno nikada da će ručak biti spreman, da ću ja spremiti ručak. Znači, iako sam ja to radila svaki dan i nikad se nije desilo da nema ručka, ali nikada nije bilo kao, jesi ti spremila ili ako nisam slučajno taj dan, zašto nisam spremila? Ako smo i pričali o tome, nima niks puta rekao, Ana, tebi se, ako se tebi ne sprema, nemoj spremati, doviđenja. Da, kao prosto se ne podrazumeva, jer kao nisam jako kućna pomoćnica. I isto tako i za stan ili za, evo danas, bukvalno, ako ja odlazim, ne radi se to o tome da ja kao ne mogu, nego se radi o tome da ja biram da to ne radim zato što želim da radim neke druge stvari. Ja sam danas ustala, popila kafu, sredila se i otišla u Petrus da tamo pijem jednu kafu i da radim i posto toga otišla u kancelariju, malo da iskuliram, da izmeditiram, da vizualizujem neke stvari i tako dalje. Pitala Nikolu, mislim, pričali smo o tome šta ćemo za ručak, Nikola je smislio šta ćemo za ručak, napravio ručak i pritom sam ga zamolila da dođe po mene, došao je po mene, vratili smo se u stan, Nikola je sve pripremio i rekao, ja smislio sam šta hoću za večeru i tad smo, ne znam, izvadili list na to tetu i Nikola će praviti lasagne. I jako mi je olakšalo to sve da ja zapravo shvatim šta ja želim, a šta ne želim. I to kad nešto ne morate, vi vidite šta želite, šta ne želite. I suštinski ja mogu da kažem, predivno je i po meni idealno. Ako imate partnera koji zna sve da radi, želi sve da radi i nema tu nikakve diskusije, ali naravno da sam ja upravo kroz to i opet se vraćamo na onaj početak, osvijestila da ok, Nikola će srediti stan, ja ću srediti stan, ali mislim da ostvarujemo isto kroz tu aktivnost. Nikola će oprati sudove, uglancati celu kuhinju, ali evo danas Nikola je pravo, i uvijek je tako bilo, ja izvadim, Nikola izvadi belu ujutru, ja izvadim uveče. Ako ja pravim ručak, Nikola pere sudove i obrnuto, i tako dalje. Ako ja usisam, Nikola briše kupatilo i obrnuto. I onda nekako shvatila sam da danas ja kažem Nikoli, on je opravo napravio ručak, ja perem sudove i ribam kuhinju. Ja kažem Nikoli, ja bukvalno izlečila sam 5 mentalnih bolesti kroz ovo ribanje kuhinje. Mene to toliko umirilo, opustilo i stabilizovalo. Ja se osjećam kao da sam ostvarila najvredniju stvar na svetu, jer prosto mene to dovodi u neki balans, a opet mi pomaže da ostvarim svoju suštinsku ulogu, a to je da napravim dom od ovog stana i da bude lepo i meni i njemu. Znači, ne radi nam isto, rade kao na primjer Nikolina aktivnost života je kad ide da usisa i opere kola. I znači to je svaki subodi. Nikola je bukvalno, znači sat vremena me nema, ne javljam se, to je to. Znači samo kaže idem da operem kola. Ja kao to je to. Znači sad ono bukvalno, znači idemo da proslavimo ovaj zato što njega to toliko usrećuje i kao naravno da mogu ja da operem pola, ne perem ih, mogu da ih operem, ali nikada me to ne bi ispunilo koliko njega zato što po njemu opere svoja kola i napravi da budu lepa i da možda nas preveze i tako dalje. Znači prosto svako se stvara na različite načine i zapravo je to ba, što se tiče uloga, nadam se da smo podijelili sve. Da li imate neka pitanja ili neke komentare?